Miloše, brate, dobrodošao u podcasting. Hvala, džape, brate, bolje te naša. Drago mi je da te vidim, brate, kako si? Dobro, brate, dobro, radi se. Tu smo kući, još malo, posle idemo malo preko, tako da dobro. Crna Gora, brate, sunce, more, teško je, a? Vidim more, te. Brate, no je kiša zadnjih dana, pakao je, vidi mi boju bez tebe, ka Rumun. Kaoš, brate, ka na štjelu da radim. Ali dobro, dobro, lijepo je. Brate, drago mi je što imam tebe danas za gosta, s obzirom da si odskoro u ovom poslu, bez uvrede. Ma ne, bravo. Želim da čujem neke stvari, kako ti posmatraš na neke stvari iz tvog ugla, brate. Za početak, pa, brate, možeš li nam reći malo više o sebi? Pa ja sam Miloš Tomašević iz Podgorice, krenuo sam tituliran prije dvije i pol godine, u januar zapravo 2020. Taman sam u bok kad je počela pandemija, ono najgore za biznis, brate. Da, da. Ali eto, izdržalo se nekako. Tako da, ne znam, smatram da sam u bok neki pravi poziv i baš sam previše zahvalan što radim ono što baš volim, jer sam uvijek htio da radim. Tako da, dosta sam dobro prošao, što bi se rekao. Reci mi, šta te je navelo da kreneš da se baviš tetoviranjem? Pa, brate, iskreno, ja crtam od kad sam dijete i to sam baš ono dugo godina furao i kasnije kad je krenuo na Miami, klasična ona priča, da, svi smo gledali Miami, Ami, James i ekipu, tad mi se nekako otvorilo nešto, pogledaj, wow, ovo je neki posao, znaš, a u školu isto crtašam po drugovima i znaš da uzmem 10 centi, 20 centi, 30 centi, u jednom momentu mi se oboje da klinaci škole što imaš para ima tad. I on je htio cijela leđa da mu radim. Ja sam tad rekao, brate, to ti je 5 eura, znaš. I on kao ono, može, ja se daj mi 5 eura, a ja, brate, trešeš i kao milion da se mi dao. I samo sam tad rekao, brate, ako je ovo posao, ono, ja ću to da radim definitivno. Tako da od tada je krenulo neko interesovanje. I već u srednjoj školi sam krenuo dosta da se interesujem za to, da čitam po internetu i čak evo i dalje čuvam tehničku iz srednje škole koju sam od tada, brate, sa izolirkama i sa tad grip trakama da bi se, što bi se reklo, pripremao kao za mašinicu. Brate, ja sam tebe lično upoznao i takođe pratim tvoj rad. Ono je najče vidio, brate. Da, da, da. I takođe pratim tvoj rad, brate, još pre nego da se vidimo. I mogu da ti kažem, po mom mišljenju, da su ti radovi top, s obzirom koliko radiš. Reci mi, brate, šta ti je pomoglo da unaprediš svoj rad? Pa iskreno, brate, dosta mi je prije svega pomogao, što bi rekli, inat. Zato što mala smo sredina, iskreno, pored moje uže porodice, slabo ko vjerovao u mene. I to me nekako najviše poguralo da ono kažem, pokazat ću vam svima, razumiješ, tako sam se dosta trudio. Online seminari nisu neka baš predobra stvar da možda se napredu, ali opet sam gledao iz toga nešto da izvlačem. Imao sam sveštiću koju sam upisivao, sve što sam mogao da pohvatam. Tu se dosta sa majstorima, lokalnim uda, koji su mi dosta pomogli, iskreno da budem. Tako da samo neka želja i glad, što bi se rekao, za uspjehom. Ne za parama, naravno, nego samo za uspjehom i za neke dobre kvalitete. I ja mi se pomogao najviše da razradim svoj rad. Reci mi, brate, koji je tvoj omiljeni stil? Pa ja se trudim, mislim, ono, radim kratko, radim ja i slova i skripti, sve živo radim trenutno. Color slabo, ali se trudim da radim black and grey realizm. Znači, crno-bijeli stil volim najviše i nekako gađam ka tome, jer ne bih trenutno mnogo da se upuštam u mnogo stilova, zato što bih da makar ovaj jedan trenutno izgradim, da mi ima neki solidan kvalitet, pa ću onda kasnije možda vidjet ćemo kako bude da se razgrnavno ostalo. Naravno, naravno, slažem se. Moraš biti posvećen, brate. Pa, to je to, nema, brate, bez toga iskreno. Reci mi, brate, što misliš, da li te to važe trebaju da imaju značenje? Pa, brate, ja sad nešto gledam, ove moje, nema ga ni jedno. Nešto slabo koja ima značenje, ovaj rukav sam izabrao u roku 10 minuta, iskreno, tako da ne znam, mislim, ok, ne osuđujem. Svako treba, ako voli da ima značenje, neka ga gađa, ali to da tetovaža će da ima značenje, ne znači nužno da će dobro da izgleda. Mislim da je mnogo bolje da se klijent opusti i da nekako da svoje povjerenje majstoru. Jer prije svega ti je naravno bitna estetika, zbog toga se svi tetoviramo, jel tako? Da bi estetiki to izgledao lijepo na nama. Pa tako god, kasnije ti možeš nekako. Mada što sam slušao, što su i drugi majstori i kolege rekli na taj podcast, nekako vremenom mi dobije značenje, znaš.
Da. I ako je ne odradiš vremenom, baš se slažem s tim, tako da sad za ove moje mogu ti ispričati što god hoćeš izvučiti značenje za ovoliko, a u momentu kad sam ih radio samo je prosto bio neki nalet. Jeste, jeste, slažem se. A reci mi, da li bi možda, brate, neki svoj rad izdvojio kao omiljeni? Pa bi, brate. Moj omiljeni rad nije moj najbolji rad, ali je to moj prvi rad koji sam radio na sebi. Radio se Duhanja masku, koja je iskreno ok, ispala. Mislim, nije sad najbolja, ali sam i dalje ponosan, jer kao sam nikad neću da je prekrivam. I tačno ima na početak roga ona prva linija, najgora krzava, znaš koja poveli nema više iz Brisala, sam ne bi jedira za spas. To me nekako podsjeća na taj neki početak prvi. Kad sam u dimu uletio u posao, što bi se rekao, to će da ostane tu kao najmijera. Vežbao si na sebi, a? Jesam, brate, tijele sam noge napunio, žal mi je što ne mogu grudi leđeno. Znači, najmilije mi je sebe da tatuiram, ali ne mogu, brate. Nisam nešto nefleksibilan, oči gledaju da se slabo i dohvatim, da? Tako da, to što sam mogao, to sam završio. I ja sam isto, brate, ja kad sam kreator, ja sam isto, koji šarana sam radio isto. Na... A nije lako, brate, nije lako. Ja sam, na primjer, portret radio jedan Al Capone, a naopak. Jer vidio sam neki ono rade da kad ustanu da ono naopačke stoji. A ja sam ga baš gleda da mi je ono ispravno, što znam, ok, brate. No, treba malo ruke da se načera da ubode sama sebe, to je malo zajebano, brate. Jeste, brate. To je malo peckano, ajde. Reci mi, brate, šta po tvom mišljenju jednog tatu artista čini dobrim ili kompletnim? Pa, iz nekog mog mišljenja kao početnika, jer opet nemam toliko iskustva i toliko godina da pričam, što jednog tatu artista čini kompletnim, jer ko je od nas kompletan, pogotovo za sebe smatram da još nisam, ono, težim da krenem ka tome. Ali prije svega, pored toga što imaš dobre radove, mislim, treba da si dobar čovjek iskreno. Slažem. Treba da imaš neko razumijevanje, treba da si korektan prema klijentima i da ih poštuješ i mislim da se od toga kreće ka tome da budeš, da kažem, kompletan artist. Pa tek onda se ostalo. Jeste, brate, slažem se. Mislim, džabe, brate, dobri radovi i ta ma kruča, ništa, brate, lajkovi, ako su ti smrde, si... iskreno, da, ono, ne pomaže ti, brate, ništa, realno, tako da. I toga sam se nagledao. Nagledao sam se i majstora koji, mislim, ne mogu reći da rade loše, ali da su dosta na nekom slabijem nivou, a da ih mnogo poštujem za to što su, brate, kao ljudi top. I mnogo bi se prije tetuirao kod tog čovjeka, pa i neka mi je loša tetuaža, nego si tetuiran kod najjačeg lika na svijetu da je nula, razumiješ, tako da. Tako ja imam pogledao. Jeste, brate, slažem se sa tobom. Reci mi, brate, šta ti predstavlja najveći izazov u ovom poslu? Pa, brate, iskreno, najveći izazov mi predstavlja da nekako gledam da ne izgubim, kako da se izrazim, da ne izgubim tu jaku želju prema poslu, znaš, tu jaku ljubav. Strah me da me ne ponese u pare, što ono, dešava se, naravno, mislim, svi radimo radi para u neku ruku, mora se živjeti nečem. Ali ne bih volio da, i dalje sam u tom honeymoon, što bi se rekao, stadijumu, brate, da se zaljubim u posao, jer radim ga kratko, tako da treba se držati toga, a to mi nekako pada teško i ne znam i kolor, brat. S kolorom se baš, ako ćemo sad sa tehničke strane gledamo, sa bojom se baš borim, brat, nekako je slabo razumijem. Tako da to mi je, kad mi neko da boj, to mi je baš u vezi za strateža. A slažem se sa tom, to je dobra stvar što si rekao, brate, kad te ponesu pare, onda raste samopouzdanje, brate. I onda pa si... to je to, težen ka tome, jer, znaš kako, kad radiš ovaj posao, pogotovo svi mi imamo velika društva, vjerojatno svi mi kroz klijentelu znamo dosta ljudi, kad te svaki dan hvale, ti si najjači, ti si otac, ono, zna da ponese, ja sam u nekim momentima, zna sebe u glavu, ono, da dignem, ja sam neko mudi, onda stanem, pogledam se u gledalo, brate, rečem, smiri se malo, brate, ono, prizemlje se, znaš. Jeste, jer baš je tanka granica da čovjek ne uzleti, jer takav je posao. Da, da. Što kažeš, svi te boostuju, u brate, najjači si, najbolji si. To ono... je to, to je to, jel da, baš kreneš da vjeruješ, mislim, nije to loša stvar i treba imati samo pouzdanje, ali ne valja ga imati previše. Da, ali mislim, kad dođeš treba u tom stadionu, kad krene ta priča i ponese te, brate, novac i, da kažem, slava neka. Slava, slava. Brate, neka. Mislim da u tom momentu staješ da napreduješ, brate. Samo padaš ili si na tom nivou. Pa to ja mislim, iskreno, trenutno sam zadovoljan kako radim, s obzirom koliko radim. I seminar mi je pomogao dosta na tome da poradim na samopouzdanju s tom. Jer iskreno, prije seminara smatrao sam sebe ispod prosjeka. Opet kad čuješ neka mišljena kolega koji su mnogo bolji od tebe, to te nekako uzdigne. Ali opet se trudim da neka, nijedan rad do sada nisi imao da se reka iskidaš, ali izgazio sam ga novac, da čekam da nađem nešto. Znaš, ono, ne dozvoljavam sebi da budem... Da.
da tripujem da sam najbolji, to ono nikako, no. Ne treba ni stalno biti prezadovoljan, znaš, bolje je malo samokritičan da se to drži nekako na sredinom kraju. Jeste, ja taj problem isto imam, brate, ja sam mnogo samokritičan, nikada nisam... Pa zavljeno. To nekad i ubijem sebe, brate, nekad ti izmasakriram, iskreno, ali bolje je i tako ono da radim nikako se tripujem da sam najbolji, pa gaš se nagleda da sam... A ima toga mnogo, brate, pogotovo po Instagramu. Znači, radovi krš, a samopouzdanje, brate. To je to, to je to. Ili ono, narihtaju se efektima sa milijona efekata i filtera, onda mi da su nešto. Ali da sve se to nekako vidi. Makar kolege koje se razumiju mogu da vide kroz to. Klijenti možda i ne primjećuju te stvari, ali mislim da iskusni ljudi dobro znaju koje gdje. Evo, brate, kad si to baš spomenuo, reci mi, šta misliš, da li klijenti umeju da prepoznaju, brate, kvalitetnu tetovažu? Pa kako ko? Iskreno, mlađi klijenti dosta znaju bolje, prepoznaju kvalitet nego stariji klijenti. Zato što mlađi klijenti, na primjer ljudi mojih godina, imaju veliki pristup internetu. Svako sad ima na telefon Pinterest. Kogod jednu tetovažu radi, on na sebi ima 300 sačuvanih na Pinterest. I otprilike vide neki kvalitet i mogu da prepoznaju. Opet, dosta njih će biti zadovoljni sa prosječnom tetovažom, ali nije to kao kod većine starih klijenata, daje što daš, dobro je to. Tako da već sad ono će da izaberu malo kvalitetnijeg tatu majstora, ne idu baš bilo gdje, što mislim da je dobra stvar. Jeste, slažem se, brate. Mislim da su te društvene mreže doprinale malo tome da se podigne isto svest, jer sad gledaju, znaš, gledaju moje radove, tvoje radove, vide, znaš. Kako ne, pa upoređuju, pa ovaj se stil meni sviđa, ovo je za mene, ovo nije, i opet imaju po nečemu da se vode, znaš. Tačno. Tako da mislim da se to polako kod nas ređe, mislim, kasnimo, u svemu što kasnimo ođe na Balkan, kasnimo i sa tetoviranjem, ali ide to mnogo dobro, makar od kad se ja počeo da radim to što ja priličam. A reci mi, brate, šta su po tebi najčešće greške klijenata pre tetoviranja? Želim da kažem odabir lošeg majstora, ali opet mislim, ona klasična priča, mi mojte gledati kod početnika. Ali opet, svi smo mi nekad bili početnici, realni, da ti ljudi nisu dolazili kod nas, ne bi imali priliku da se izgradimo. Tako da mislim da treba dati priliku i mlađim artistima, ovo pričamo ime nas, mlađi, da treba dati, borba za mlade, da treba dati priliku tim mlađim artistima, malo se dokažu, pa ako nije baš najbolje, dajmo nešto sitnije da odradi. Ali najčešća greška klijenata, ja mislim da je neodgovornost neka. Pogotovo kad dođe neko ko se narokao, ne znam koliko alkohola noć prije, ko je došao totalno nepripremljen, ono ok, nije problem da ti ne znaš ništa o tetoviranju i procesu prije termina, ali raspitaj se malo, izgugla je nešto, pitaj majstora što treba da uradim prije ono što dođe. Mislim da je najčešća greška klijenata prije nego što dođu na termin, slaba komunikacija s majstorom, iskreno. Bravo. Zato što nije problem, brate, ni da me pita neko i kako i šta i... Ja im kažem, dođi brate u pijama, ako ti je lipo u pijama, se tetuiraš u papuče, dođi, donesi slatko, donesi da jedeš, nije problem. Tako da samo da se poradi na malo boljoj komunikaciji između artista i klijenata, mislim da bi se dosta toga rešio. Slažem se, slažem se. A šta lično ti ne voliš, brate, da klijenti rade u tvom studiju? Pa meni su dosta mirni, znaš. Meni se, brate, baš imam dobru klijentelu, mislim, ko sam Bogu hvala. 95% klijenata su mi ono topi. Većinom mi mlađi ljudi dolaze, pa se lako skapiram s njim. Ne volim, brate, ali to neko odradi nesvjesno da mi se zapali cigari od glave i tako te stvari. I dalje neki ljudi misle da tu studiju mogu da radi još toči. A ne kapiraju da ovo mora bude čisto kao ambulanta, bukvalno. A sad... Da neko priča tokom tetoviranja, to mi je skroz ok. Nekad stavim slušalice. Ja čak, na primjer, volim da pričam dok tetoviram. Nikakav mi problem nije. Tetoviram te 7-8 sati, 10, ne znam, i ubačujemo se, pričamo o bivšim rbama, pljujemo i tamo sašto za njim pričamo. Ti za svoju, ja za svoju, brate, i u dubi su tetovaži isto vrijeme. Tako da, ono, no, od prilike, to su neke stvari. Kad mi se klijent mrda, to mi je ono pakao, ali pisnemo ga, pa umiri se brzo. Reci mi, brate, imam jedno pitanje sa Instagrama, ljudi su postavili, koji je tvoj savjet kako najbolje održati tetovažu da što duže traje kao nova? Pa tetovaža se mora mijenjati vremenu, to je normalno. Naravno. Ali opet mislim da svako treba da se potrudi što više da je održi
moj savjet je kako vam, kako klijentu artist objasni tako da ga sluša. Realno svako će na neki drugi način da objasni. Ti ćeš reći malo drugačije, ja ću reći malo drugačije kako da se održava tatuaža. Uglavnom najbitnije da je čisto, realno da se pere, da se maže i sad je malo zajebano ovo sunce, ljeti, znaš, da. Samo od tog sunca, ali imaju taj faktor 50 kreme protiv tamljenja kože, protiv sunčanja, tako da mislim da nije to nešto komplikovano. Ko misli da nije spreman da je čuva, neka se tetovira zimi. Bravo. Ko je odgovoran, može da je radi ljeti, ja sam avgust, radio rukave, skroz mi je okej. Pa da, pazi, održavanje je isto bitno, brate. Znaš, ja uvijek bitno, brate, jer ja uvijek, ja malo isprepadam klijente, znaš, kad završimo, jer hoću da mi ostane rad dobro. Treba. Ja kažem, 50% sam ja završio posao, ali 50% moraš sad ti da završi. Tačno. Jer džabe sam ti ja iskida, džabe sam se masakrira 10 sati, brate, možda je nagrdio za 10 dana. I onda oni se malo tu iscimaju, znaš, i ono, poslušaju me, tako da dosta furan da izbacujem Instagram, zaraste svoje, imam baš u highlight, ono, heel, i vraćaju mi se ljudi stalno i volim da se kažem za to što baš me ispoštuju, mislim, ispoštuju sebe prije svega, a tako ispoštuju i mene. Ono, zaraste, to je isto okay, odlična stvar, brate. To je odlična stvar što stavljaš svoje zarasle radove, znaš, tu se najbolje vidi, brate. Tu se najbolje vidi kako si uradio. Najmanje je bitno, makar ja tako mislim, najmanje je bitno kako izgleda prvi dan. Sve je to okej, brate, ali vrati mi se ti za 3-4 mjeseca, pola godine, ne bitno. Da je vidimo kad je dlakava, pa ćemo je obrijati, ako si masu dlakava, pa ćemo je slika, brate, nije problem, očišćećemo te dlake. Ali, ne znam, glupo mi je da, glupo mi je kad uđem na profil i ne vidim nijedan zarastao radi. Da. Snimak neki, bilo što, ne mora ni sve slika da bude. A šta misliš, brate, po tvojom mišljenju, da li za prvo tetovažu izabrati malu ili veliku? Pa zavisi koliko muda imaš, brate. Ili imaš muda ili ideš u školu. Ili imaš muda i radiš inicijale od ribe. Ne znam, krenuli su ovi mlađi momci, brate, se tetuiraju ozbiljno, znaš. Dođu mi momčići ovdje, pogotovo iz Podgorice, prva tetovaža, maš, kreće polu noga, polu rukav, grudi, leđa, tako da, ono, djevojke, ok, svi znamo kakve radove rade, većina on sitne, makar ovdje kod nas, ono, čast izuzetima. Ali kreću momci, jer izgleda da im je muka da čekaju, sad si bliže ljeto i neće da ima prčku ovoliku malu, rade veće radove. Moje ono bilo, vrata, što znam, solidno. Ma da se radio sam sebi, pa nisam te se zalijećem, ono ovako otprilike. Ali što znam. Većinom sad trenutno makar momci i mlađi rade velike radove zapravo. Odmah, brate, daj mi Pablo Escobar na nogu i dvije linije ispod i dolare neke koje je dobro to zapravo. A slušaj ovo, brate, ja sam imao klijenta možda pre 2 godine. Lik je hteo da vidi da li boli i koliko boli. I onda je došao, brate, platio je 100 eura. Uradio sam mu, brate, tačku ovde da vidi kolika je bol i onda je došao za 15 dana, brate, i uradio sam mu tetovažu. Ja bi takve tačke radio svaki dan bez majke, da ne bi nisam vjerovatno. Ja sam imao momka, stvar svaka mu čast za prvu tetovažu, brate, radio orla koji je šao preko grudi, pa na trapez, na rame i na leđe, brate. I ono, brate, krvavo je bilo, iskreno se ja tad počinjao, ali znam, mislim, je bio 4-5 mjeseci u posle, i sporo sam radio. I ono, rekao, brate, to mi je baš ono, svakati čast, kako za prvo te to, a žene bi mamu da isto. Ko ne zna, baš ono, a ja ljudi se i meni tako volim da tačkicu neku da mi odradiš, ja rečem, brate, to kao cijena, neću te čestjavati, ništa, brate, vidimo. Tako da, radim te tačke, mogu poznat. Reci mi, brate, koje bi savete dao budućim klijentima? Budućim klijentima? Pa, brate, da imaju povjerenje u majstru. To ja mislim najbitnija stvar. Jer kad god dođe neko i da mi da rečem potpunu slobodu, ja mislim da izašao s najbolji rodinu koji se ja u životu radim. Tačno. Jer čini ti mene ubačiš u neku kotku i ne daš mi, brate, da se izrazim, jer ono, nisam štampar, do šta se kod mene ti napravim nešto, svataš, ti napravim neki dizajn, neku sliku. Čim oni meni daju tu neku slobodu, to odmah bolje ispane, tako da, ono što se reka prije, samo ako je bolja komunikacija, sve ispada bolje. Tako da to mi je nekako najbolji savjet za klijenta. To što si rekao, brate, ja i jedni od mojih najboljih radova su, brate, na mojim prijateljima,
Znaš, to je to, to je da meni bolje. Počeli su i to mi, da ljudi nisu jasne koliko to jednom majstru znači ili umjetniku da kaže. Koliko meni znači kad ti meni dođeš i kažeš Mikeli, brate, evo ti ruka, radi, izvoli. Naravno. Ono, pipam ga od prilike što će on ili nekad kaže ono što god, znaš, ali kad imam potpunu slobodu, brate, smerakom ga radi, džabe bi ga radi, vjeraš. I to stvarno najbolje radio. Čim ti meni daš neku već gotovu, nekad mi ne daju ni sliku, no te to važno, no sliku te to važno. Da, hoću da. To isto, brate, nemoj ni tačku si mi promijenio, sve isto, brate, zaobiđeno, no, nemoj. Da, da, da. A ima takvih, brate, klijenata. Budu ima, brate, mislim ono da se ne uvrijedi neko, naravno, ali... No, naravno, naravno. Moraš sarađivati sa majstrom, tu se s razlogom. Ono, poštujemo mi tebe, ali moraš ti nas ispoštuješ da bi sve to ispalo dobro. Realno. Pa naravno, brate. Evo, baš kad pričamo o tome, slažeš li se sa izjavom, brate, da je u našem poslu klijent uvek u pravu? Svaki put kad ti gledam podcast, lomim se što bi rekao, vjerujem se, brate. Svaki put srećen. Pa ne znam kako kad. Realno, redko kad. Mislim, u pravu je ako ja vam baš zapio, hoću da odradi tetovažu, tu hoću da mi je takva i takva, to je njegova tetovaža. Realno, u pravu. Ali nekad klijenti imaju problem što će nas vuče naš posao. Da. Znaš, to je veliki problem. Ili neko ko ima jednu tetovažu, misli da sad zna se o tetoviranju ili par tetovaža, ne bi. Tako da, ne znam, smatram da je u 99% slučajeva majstor u pravu. I to je sigurno tako. Da, ali sad si me podsjetio, brate, one situacije imao sam par puta kad dođe lik prvi put na tetoviranje, ali dođe sa drugarom koji ima jednu, dve tetovaža i sad on njemu govori, ej, nemoj, to je tako, znaš, evo. Moraš opet da iskuliraš neke stvari, realno. Naravno, naravno, brate. Naravno. Reci mi, brate, šta misliš o tattoo seminarima? Brate, premalo ih. Ja da se prave svaki mjesec, mislim da bi odustao bio dva jade, da mi skrivo. Sad kod Ivana Eksera, pozdrav za brata. Mislim, tamo smo se upoznali. To mi je toliko bilo, brate, bitno i toliko mi je valjalo. Ja sam iskreno, pošto mi je prvi seminar, pošao sam tamo i ja sam mislio jedan dan učinim šta oni to stavljaju u boje, kako sto caki, neke i to je to. Međutim, brate, tamo su poznanstva, druženje, razmjene iskustva, mnogo jača stvarno sve ostalo što ti vidiš u seminaru. Brate, da, i to ono što ti reka, to je to, brate, znači, kako su se napili pakao, no, ajde, ne bi to da ne lajem sad. Da, da. Ali, brate, toliko sam poradio kad posle toga na samopouzdanju, ono sam ti rekao na početak, došao sam tamo i znaš da će budu dobre majstore tamo i pored ljudi koji su predavali i ljudi koji su učestvovali. I nekako sam gledao sebe na neko dno i onda čujem komentare od tebe, od jednog, drugog, trećeg, ono, dobar si, razumiješ? I to mi nekako totalno promijenio, vratio sam se kući sa drugim razmišljanjem. Upravo sa većim samopouzdanjem, mnogo mi se više radilo. Ono je da sam čekao na avion da sjedem i da idem kuće da radim. Da, nisam mogao da čekam mašinicu da uzmem. Tako da seminari, definitivno neko ko počinje ne može bez toga. Ja ne mogu da shvatim ljude koji tituiraju po 10-15 godina, nisu ni jedan seminar, ni jednu konvenciju. Meni je to ono nemoguće. Evo, na primjer, strašna stvar. Organizuju sad momci iz studija Tesla, Bratuška, pozdravi za njega. Organizuju u Budu sad seminar, konvenciju u avgust će da bude da, prva tu konvenciju u Crnoj Gori, tako da je to, ja mislim, baš jedna velika stvar. Bravo. Za ovu scenu crnogorsku prije svega, pa i balkansku, jer opet imam Bravo. Sad još jednu državu koja se priključila tomu sad. I mislim da će da se pogura. Vjerovatno će i mnogo mladih ljudi da vidi, da se upoznate tetoviranjem. Iz toga će možda i neki novi majstori da niknu u kojima nikad ne bi palo tetoviranje na pamet, tako da sve će to da doprinese sigurno. Baš dosta. Tačno, tačno. Evo, brate, kad si pomenuo scenu, reci mi, kako posmatraš balkansku tatu scenu? Pa, brate, iskreno možemo da se, brate, poredimo sa svim po meni. Jer gledam, na primjer, ono, svako znaš Amerika, to je vrh sami, ima par strašnih majstora, ne kažem, ali koliko pogledaš, imamo i mi baš ozbiljnih majstora. Just, da. Imamo baš ozbiljnih majstora, mislim, eto,
nadam se da ću se ubrajat nekad tu, vrate, ali dok to ne dođe, baš ima jake glava ovdje, tako da mislim da smo sve bolji i bolji. Normalno, prije 20 godina to je, mislim, u pelene sam bio. Ne možeš upoređivati, nismo imali ni uslove, nismo imali ništa, internet nismo imali, bukvalno. Tako da, opet smo imali sreću, ti neki ljudi su nam utabali taj put, da se sad to toliko proširilo kod nas, gledam svaka dva dana neki novi majstri izlaze. Mislim, kreću ljudi koji ne treba da se bave tatuiranjima, to će se pročistiti vremenom, realno. Ali toliko nekih mladih kolega vidim koji su krenuli prije godinu, dvije, tri, četiri, da se ono oduševljava. Da. Jer je mene da grizem, ono, pogledaj ovoga, kako gazi bolje, ja malo gasa da mu dam, znaš. Tako da, baš postaje ozbiljno ovdje kod nas. Sad, brate, kad si spomenuo to, koje bi savjete dao ljudima koji žele da počnu da se bave tatuiranjem? Samo iz ljubave da radi. Jer super je to, ćeraćeš ti par, to pričam iz nekog iskustva, ćeraćeš ti par, sve je to lijepo, ali to te pojede vremenom. I tebi se, ja mislim da se čovjek uvidi kad radi zbog para i kad radi iz ljubavi. Naravno. To su te neke najsitnije detalje, vidi koliko si ti ostavio svog vremena da se posvetio slici. Tako da mislim, makar u mom slučaju ja nekako gađem, jutro da bude neko ime, eto, to mi je neki san. Ono, pare može zaraditi svako, realno. I najposličniji majstor će da radi te tekste svaki dan pa će da zaradi. Ali ko će da krene, samo neko krene iz pravih nekih razloga, to je moje mišljenje, nema što se šokirati. Naravno. Jer onda sve ide, brate, i prije ćeš da dobiješ i poštovanje od drugih starijih kolega, prije ćeš da dobiješ i savjet i pomoć i sve i nekako sve to da ide prirodno. Mislim, imao sam ja par puta momente kad sam htio da batalim, iskreno. I stresovi, nekad nema posla, nekad se posvađaš nekim kolegom, pa ti ono, ima se svakakve scene, ali na kraju, brate, izguraš samo zato što ono, šetiš se da radiš nešto što voliš. I baš zato mislim da se to isplati, tako da kogod misli da krene da tetovira, samo neka razmisli je li to za njega i hoće li to da radi baš ono. Ako naravno, hoće, brate, nema graške. Da, pa novac dođe kasnije, brate, svakako, znaš. Mora da dođe, realno mora da dođe. Ali opet mi je glupa stvar, nekog vidim dosta njih. Krenu da tetoviraju, to su odmah rukavi, leđa, projekti, da. A nagrađuješ tu da radi, brate, linije, radi imena. Nije sramota, brate, doćeš do toga. Možda ćeš doći za godinu, možda za pet, ali ćeš doći. Ali bolje, idi polako, pa odradi ga kvalitetno i taj će kvalitet dođe vremenom da se zaliječeš. Ti ćeš da zebeš mene, danas uzećeš mi 300 eura za taj rukav. Da. Ali to ne liči ni našto. Tako da samo ne treba se zalijetati. Mislim, da, normalno ono, ne treba ni stresati, ni da se bojiš. Ja sam mislio neke radove mu dimu uletio, baš, ali opet mora sve to nekako promišljeno da ide. Da. Slažem se sa tobom, brate. Ali ja imam isto neki utisak, brate, da sve više ljudi kreće da se bave ovim poslom upravo zbog novca, brate, znaš. Jer pa, čuju priče, znaš, koliko vide, košta gostovanja, da. Ludnica, ovo, ono, i onda kao, znaš, kreće gas odmah. Da, ali znaš što je fora. Dosta njih sam vidio da krenu tako i to odmah rokicine, brate, ja to ne mogu da vjerujem, odmah to gađanje nekim brojkama. Ali isti takvi likovi posle pola godine ili godinu izbače prodajemo prvo. Da, tako ne, da to ne opstaje. Slabo se, možda se drži godinu, dvije, tri, ali sve to otpada, znaš. Tako da, mislim da će samo oni odobrani da ostanu na kraju, što i treba tako da. Da, moraš da se trudiš, brate, ako voliš ovaj posao, sve će nema, brate, samo mora, iskreno mora kičmati, pa ne, i to jeste tako. Da. To jeste tako, jer ne dolazi lako ni malo. Ono, smatram da baš radimo najbolji posao na svijetu što postoji, i to jeste tako, ko radi iz ljubavi, ali isto tako moraš, brate, se odereš, jer sve to super vide, blago tebe, ti tetoviraš, ti zarađuješ, ali, brate, oni ne vide što si ti radio prije toga, koliko si ti crta, koliko si dizajnira, koliko si učio neke stvari, koliko si zasrapu, koliko se ja sebe puta nagradio, brate, da bi došao do nečega, tako da, što vele, trnovit put, brate, ali si slati sigurno, ko će da ga gazi. Definitivno. Moraš se posvetiti, pogotovo u današnje vreme, brate, ako stvarno misliš, kao što si rekao, da stvoriš neko ime ili da ljudi čuju za tebe, brate, moraš da odvojiš i vreme, brate, i sve. Nije kao nekad, znaš, idemo, rokanje, te to važe, ludnica, alkohol, ovo, ono. Sad što kažeš ti, brate, crtanje, dizajn, jedno drugo, znači moraš stvarno da... Mora, brate, pogotovo za to što
greote da se ne potrudiš jer imamo sve uslove. Ne moramo ni igle da lemimo, brate. Ne koristimo više kojel, imamo najjače mašine, najbolje uslove, a potrudi se, majko mu jebe, realno, brate. Ono, nema razloga da se ne potrudiš. Sve ti je na izvonu. Sve, informacije, sve, evo, i seminari, konvencije. Evo, ala se potrudi, brate, ako neće, stvarno, batelju jednu. A reci mi, brate, da li možeš da zamisliš sebe da sada radiš nešto drugo? Brate, ja sam čio za zubara, vjerovati meni. Reci mi, za zubara sam upisa i dobro sam pravio te zube, odmah ti rače. Ima sam jedinici istorije pakao, znači, ono, matematika, jedan otvoriš mi srstu, sve crteže u nju. Ono, nastavnica objašena neko drvo, to za crteže daleko bilo bilo. Ali, ne znam. Za nužde je morao bi da radim nešto drugo, ali sad da mi daš bilo koji drugi posao, ne znam gdje bi se prošao isto. Ono, radio bi, ali evo i zubar strašan posao, protetičar, sve to, ono, doktor. Jest, da, ali ja bi očelavio, brate, posle 2 mjeseca, vjeraš. Jer ja imam ovo jedini posao da se ja probudim ujutro, lupan, znam da za 2 sata tetoviram, ja jedno čekam. Jedno čekam na posao i den. Sad radim ovaj prekad, dolazi mi klijent. Ne znam, uzbuđen sam, brate, bukvalno svaki dan kad radim i ne znam koji drugi posao bi to meni mogao da donesu. Možda tako nekoga drugoga radi, možda neko voli, brate, da bude doktor i treba i sve to lijepo, ali ja lično sam se baš pronašao ovome i ono, ne bi mi ga zastavio. Dobro, ma super, ovo posao je top, brate. Ljepo, putovanja, brate, to. Kontakti, koliko sam ljudi upoznao samo, brate, pa i kolega, brate, koja sam mesta sve video. I kolega i klijenata, meni su jedni od boljih drugova, sad i monti koji su došli se istetoviraju kod mene. Mislim, ja se opet pričam kada radim 20 godina, ali to samo za 2 godine koliko sam ja proživio, pa zamisli neko za 20 godina, brate. Da. To je baš ono, ne znam, prelijepo je da iskustvo, brutalan posao, iskreno po meni. Jeste, slažem se s tom. Reci mi, brate, za kraj razgovora, šta za tebe predstavlja uspeh u ovom poslu? To je brutalno pitanje. Pa, brate, ima, moga bih i više odgovora da dam, ne znam, prije svega, opet se vraćam na istu tu temu, uspjeh bi mi bio za 20 godina istu želju imam za poslu kada nas. To bi mi ono ultimativni uspjeh bio. Onda opet, to neko ima. Ja vidim sebe sutra da ću da budem stvar nešto u ovom poslu. To možda se to ne ostvari, ali brat ima kičmu da slomim da bude tako. Tako da smatram da je to neki uspjeh u tom poslu kad te ljudi cijene, kad te brate prepoznaju kao nekog artista, shvataš. Tako je. To je za mene nekako. I kad, što sam rekao, posle 20 godina svako jutro probudiš i dajte se na posao, brate. Mislim da si tu onda totalno uspio u životu, a ne jeste, samo... Jeste, slažem se. Miloše, brate, hvala ti što si se odazvao pozivu. Hvala tebi, brate, uživa sam iskreno. Malo mi je pritisak bio, brate, posle ovakvih imena, ono, što ću ja da pritam sa tebe. Što ću ja da račujem posle četnika i posle eksera, ali eto, valjalo je. Da, slažem se, bilo je super, brate. Drago mi je da sam te video. Hvala, brate, vidjet ćemo se brzo, ja se nadam. Samo preko. Ja sam. Ili preko, brate, ili da malo da me uhvati ta crnogorska kiša, ne bi bilo loše. Dođe ođe, brate, ima jednog lika, znam za pedalinu, brate, pa ćemo se vozimo do Bova, cijeli. To. Odim to, te, brate. Ja na more, brate. To, brate. Tako da. Pozdravljam te, brate, pa se čujemo i vidimo, nadam se. Ljubite, brate. Hvala. Pozdrav. Ti puno. Ćao, mili moj.